Dobar dan i dobrodošli u novo izdanje Bezbožnika. Danas je subota, 23. maj 2020. godine, vreme korone i ostajanja kod kuće. Pa sam odlučio da bacim pogled na takozvani kosmološki argument, koji ima više varijacija, ali najpoznatije tri su Leibnizov, Kalamov i Scotusov. Pa da krenemo. Leibnizov kosmološki argument kaže sledeće. Svaka kontingentna činjenica ima objašnjenje. Postoji kontingentna činjenica koja uključuje sve ostale kontingentne činjenice. Dakle, postoji objašnjenje te činjenice. To objašnjenje mora da uključuje neophodno biće i to neophodno biće je Bog. Sad, pre nego što vidimo gde je problem gde je problem u ovom argumentu, problematična je reč kontingentno ili kontingencija. U filozofiji to znači slučaj i mogućnost. Time smo sve objasnili, naravno nismo ništa objasnili. U principu kontingentna pretpostavka ili tvrdnja je ona koja ne mora da bude niti tačna, niti netačna. To opet nije baš neko genijalno objašnjenje, ali u samoj suštini šta to zapravo znači je da zavisi od nečeg drugog. Znači, za razliku od tautologije koja je uvek istinita ili kontradikcija koja je uvek neistinita, na primjer, tautologija bi bila x je ili a ili nije a. I ne zavisi ni od toga šta je x, ni od toga šta je a. X će uvek biti ili a ili neće biti a. To je jednostavno uvek istina. Kontradikcija bi bilo x je i a i nije a. Znači, to je nemoguće. Kontingentne tvrdnje, pretpostavke, činjenice, bla bla, su one koje zavise od nečega, to je zavise od tvojih delova. Mogu biti istiniti ili neistiniti, zavisi od toga da li su delovi istiniti ili nisu, ali sama poenta je uzročnost. Znači, istinitost tih delova uzrokuje istinitost kontingentne činjenice ili kontingentne tvrdnje. Kao i svim kosmološkim argumentima, sve se svodi na taj prvobitni uzrok. I ovo je samo jedna varijacija na tu temu, da postoji nešto prvo što nema uzrok bi trebalo da bude. Međutim, gde je problem u Leibnizovom argumentu? Problem je u tački 4 koja jednostavno iz vedra neba ubacuje neophodnost nekog bića da bi postojalo objašnjenje. To nigde se ne objašnjava zašto je to tako, zašto je neophodno, nigde se ne dokazuje da je neophodno, nigde se ne obrazlaže, samo se tako ubaci ta premisa i kao bum, tako je, ćuti, ne razmišlja i ne dovodi u pitanje i onda argument validan. Nema potrebe da se bilo šta raspravlja. Tačka 4 nije tačna i tu se završava takva priča. Dok se ne dokaže da bilo kakvo objašnjenje zaista mora da uključuje bilo kakvo neophodno biće, nema potrebe o tome da se raspravlja, niti da se koristi kao premisa u argumentu. Ja tvrdim da ne mora da uključuje bilo kakvo biće kao neophodno. Znači, objašnjenje ne mora da uključuje biće. I Leibnizov kosmološki argument pada u vodu. Druga varijacija je Scotusov, koji je malo duži, ja probat ću da budem brz. Znači, kaže ovako, nešto može biti stvoreno, stvaralac može biti to nešto samo, nešto drugo ili ništa. Ništa ne može da stvori nešto, samo ne može sebe da stvori jer ne postoji pre stvaranja. Dakle, mora biti nešto drugo, nazovimo to drugo A. Ako je A prvo od svega, od svih, onda smo došli do zaključka, a ako A nije prvo, onda se vraćamo na tačku 2 i krećemo iz početka u krug dok ne stignemo do tog nekog prvog koje ćemo nazvati A. Iz 3-4, jel te, vidimo da niz može biti ili beskonačan ili konačan, a niz ne može biti neskonačan, tako, dakle, postoji Bog. Kako, ne znam, ali ajde. Ovde imamo baš onako problema, ali osnovni problem se nalazi u značenju reči stvoreno. I postoje dva značenja. Kao prvo, stvoreno ni iz čega, znači jednostavno ništa ne postoji, naput to nešto je stvoreno.
To je jedno značenje, a drugo značenje je kada imamo određene elemente koji postoje, na primjer ovdje imamo šaku i prste, a onda promenimo njihovu konfiguraciju, to jest međusobni elementi promene svoj odnos i napravimo nešto drugo, a to je pesnica. Znači ovdje je pesnica stvorena, ali nije stvorena ni iz čega, nego jednostavno promenom konfiguracije prstiju i šaka već postojećih elemenata smo sklopili zapravo nešto drugo. I u zavisnosti od toga šta stvoreno ovde znači, imamo totalno dva različita, oba pogrešna argumenta. Ako je stvoreno ni iz čega, onda tačka 1 apsolutno odmah pada u vodu. Zašto bi bilo šta moglo da bude stvoreno ni iz čega? Odakle nam dokaz za to? Tačka 3 takođe pada u vodu jer nemamo ništa što bismo mogli da ispitamo pa da vidimo da li nešto može iz tog ničeg da se stvori. To što nama intuitivno zvuči ovo kao istinito ne znači da to možemo i da dokažemo. Dakle, tačka 3 pada u vodu samo zato što nije dokazana, ne zato što tvrdimo da je suprotno tačno, nego samo zato što tačku 3 nismo dokazali. Nemam nameru da ulazim u razliku između odbijam tvrdnju i tvrdim da je suprotno tačno. To su dve različite stvari, ne želim o tome da raspravljam u ovom snimku. Samo ne može sebe da stvori pada u vodu ako stvaranje ne znači stvaranje ni iz čega, zato što kada posadimo, na primjer, seme u zemlju, drvo samo od sebe bude stvoreno, pod navodnicima. Zapravo su se postojeći elementi rekonfigurisali, energija iz sunca, minerali iz zemlje i drugi materijali su se sklopili u drvo, ali drvo je kao seme već postojalo i onda je koristeći elemente iz zemlje počelo polako da se sklapa i da se stvara zapravo samo sebe. Tako da opet u zavisnosti od toga da li stvaranje znači ni iz čega ili rekonfiguracija postojećih elemenata, imamo različite argumente. Da, ako je stvaranje ni iz čega, samo sebe ne može da stvori, jer nije ni postojalo, tako da ne može da se stvori, logično. Ali ne može da ga stvori ništa drugo, jer iz ničega ne može nešto da nastane, to smo već kao navodno ustanovili, iako ne možemo to da dokažemo. Milion problema sa ovim argumentom. Mora biti nešto drugo, ne mora ako se radi o promeni konfiguracije, a ne stvaranju ni iz čega. I onda na kraju iz niz ne može biti neskonačan, dakle Bog postoji, iz vedra neba pada na nas kao apsolutno jednostavno, ajde bub da lupimo nešto. Mislim, recimo da je sve ostalo tačno, da sve ostalo nije već dovedeno u pitanje i recimo da niz ne može biti beskonačan, recimo da mora da bude konačan, da mora da bude nešto prvo, zašto to prvo ne može da bude svemir? Zašto to prvo mora da bude Bog? Mislim, zašto govorimo o svemiru, ćemo vidjeti u sledećoj verziji argumenta, ali svemir nije stvoren. Ne postoji dokaz. Veliki prasak govori samo o tome da je svemir bio tačka, ne pesnica tačka, i da se iz te tačke raširio. To je prasak, raširio se iz postojeće tačke. Veliki prasak, teorija velikog praska ne govori ništa o tome da svemir nije uopšte postojao, pa da je jedan put bum nastao, pa je onda krenuo da se širi. To su dve različite stvari. Tačka 1, tačka nije postojala, svemir kao tačka nije postojao, pa je nastao. Tačka 2, svemir koji je kao tačka koji postoji, je krenuo da se širi. To su dve odvojene stvari. Teorija velikog praska govori o postojećem svemiru koji je krenuo da se širi. Ne govori ništa o tome da svemir nije postojao pa da je nastao. Prema tome, ne možemo da tvrdimo ništa o tome, o nastanku samog svemira. Ako ne možemo da tvrdimo, možemo slobodno da zaključimo da je postojao od uvek, kao što možemo da lupimo da je postojalo nešto van svemira od uvek. Zašto? Zašto bi Bog bio to što je od uvek postojalo, on ne mora da bude stvoren, a svemir mora. Po čemu? Znači, kod Boga se samo dodaje još jedna pretpostavka, nedokazana pretpostavka, koja je nepotrebna.
zaključimo da je svemir od uvek postojao i tačka 10 pada u vodu, kao i ceo kosmološki argument. Ajde da dođemo na ovog Kalamšikova. On je možda i najčešće korišćen zato što je najkraći, a i najglupi. Nije najglupi, jednako su glupi svoji, ali da vidimo šta kaže Kalam. Sve što je nastalo ima uzrok. Svemir je nastao, dakle svemir ima uzrok. Tu se završava argument, ali se prećutkuje naravno taj poslednji zaključak da taj uzrok to je Bog. Kao što sam već rekao, svemir nije nastao. Opet zavisi toga kako se reč nastao koristi. Ako se koristi kao postojeća tačka se rekonfigurisala i raširila, znači promenila se konfiguracija već postojeće tačke, pa je tako nastao pod navodnicima svemir, ok, onda svemir jeste nastao. Ali ako je ni iz čega, nije nastao. Ali to nije jedini problem. Problem je i sve što je nastalo ima uzrok. Opet, u zavisnosti toga šta znači reč nastalo, imamo različita problema. Šta je to sve, šta imamo, jedan jedini primer nečega da je nastalo ni iz čega? Nemamo. Prema tome ne možemo da govorimo o bilo čemu što je nastalo jer nemamo ništa iz naše okoline, iz celog svemira što mi vidimo, nije primer nastajanja ni iz čega. Prema tome mi ne znamo, mi nemamo, za to značenje reči nastalo nemamo ni jedan jedini primer. Prema tome tačka 1 pada u vodu zbog toga. Ali pada u vodu i ako koristimo drugo značenje, a to je rekonfiguracija postojećih elemenata, jer ništa što mi imamo oko sebe što je nastalo, nema uzrok. Nastalo je samo od sebe, pod navodnicima nastalo, rekonfigurisalo se samo od sebe. Kad posadimo zrno, ono se samo od sebe rekonfiguriše u drvo. Drvo nastane samo od sebe, iz zrna, iz semena. Živo biće, čovek, nastane iz oplođene jajne ćelije, ona se sama razvija, uzima elemente u svojoj okolini i povećava se, sklapa se, kao Lego kockice, bukvalno uzima elemente i sklapa se u živo biće. Beba koja izađe nastavlja da se sklapa hranom, razvija se, uzima elemente oko sebe i povećava svoje okvire, da tako kažem. Prema tome nije mu potreban uzrok. Ništa ne postoji što je vodilo jajnu ćeliju, da se uzimalo i seckalo je, razdvajalo je, sklapalo je, lepilo je, ajde da spojim, ajde da razdvojim. Samo od sebe se stvorilo. Znači, u zavisnosti od toga šta reč nastalo znači, imamo dva odvojena, ali jednako glupa argumenta, problematična, jednako problematična, netačna argumenta. Ako je nastalo samo od sebe, nemamo primjer ni za šta i znamo da svemir, nemamo dokaz da je svemir nastao samo od sebe, to je da je nastao ni iz čega, pardon, ne samo od sebe. Ako koristimo rekonfiguraciju, nemamo ništa, nijedan primjer da ima uzrok, da ga je nešto guralo kroz taj nastanak, to je rekonfiguraciju. Prema tome, obe tačke su problematične. I samim tim je pao u vodu i ceo Kalamov kosmološki argument. Ali se namerno koriste u sve tri verzije se koriste zbunjujuće i nejasne reči, više reči koje imaju više značenja. I onda se naravno vrti u krug. Ako vi pokažete problem sa jednim značenjem, će ne, nisam na to značenje, mislim na ovo drugo. Ako pokažete problem sa tim drugim, ne, mislim na ono prvo. I tako možete se vrtiti u krug beskonačno. A problem je sa bilo kojim značenjem. Dakle, da ne dužim dalje, već sam u 14. minutu. Svi kosmološki, sve tri poznate verzije kosmološkog argumenta padaju apsolutno u vodu. Samim tim pada u vodu i sam kosmološki argument. Prema tome, hvala vam na pažnji, ako ste izdržali ovih 14 minuta, ako niste nikom ništa, nećete ni znati da sam vam se zahvalio. Vidimo se u nekom drugom izdanju Bezbožnika.